Da se možda nasmije, možda bi bio smeš, ali je pes. Desno, pes. Pes. Jer je ovo iz nekog desno dokumentarca da je vratno ubila pol države. A ne, to ne gružno je, ukratko. Okay. Najlake, misliš meni bacao na Helenu iz naše mala klinika? Ovo je neka Helenu. I čao ljudi, dobrošli u novi Džumbus video, radimo Smash or Pass, ali plot twist je da neki ljudi su možda dobri, a neki su malo puno zli. Ostavite veliki like i mislim da možemo krenuti u video. Ajmo sa prvom osobom. Veliki pass, hvala. A ja isto ću pass jer znam ko je to. A kao, ajmo ovako da ne znamo šta. Ne, Riđi, ne. Ubio je samo žene, ubio ih kaj, preko 30 je dokazano, ostalo se još ni ne zna koliko ih je ubio. Na jako ružan način i silo i užasna osoba, jedna od najgorih u povijesti. Izgleda milo. On je bio zgodan i svoj šarm je koristio da dođe do cura koje bi kasnije nastradale. Ovo treba pesa, definitivno. Ali izgled, stvarno izgleda dobro ono, ali... Pes. Pa, smeš. Pes, izgleda ko muško. Volim cura koji ima izražene vile. Ne znam, meni je... Nešto mi je čudno ako nije pes. Nešto je sas, nešto je sas. Nika je jedina smeša. Ja kažem smeša. Nika voli muške cure. Smeša Aleksandra. Neka, hvala. To je dosadan život. Desno, pes. Pes, jer je ovo iz nekog desno dokumentarca da je vratno ubila pol države. A ne, to ne gružno je, ukratko. Ova obrva je malo ono, ko da je kvića, ono ide dole. Pes. Da se možda nasmije, možda bi bio smiješan iz pes. Ne sviđa mi se nešto u pogledu njezinu. Poznat mi je taj. Jako je poznat. Nije to glumac neki. Pes, izgleda ljigavo. Ja ću pes, malo pregufi mi izgleda za stvarni život. Gudi je. Ma dobar je. Čini mi se ko da je neki popularni glumac. Nije sam ga vidio, kunjem se. Sada kad je ovaj serijski ubojica, ja ću se onak. Gudi, gudi. Ovo je i Tony Hawk. To je Tony Hawk. Ajjoj. Na ovoj slici baš goofy izgleda. Da, ima on kapicu svoju, prepoznavi ga odmah. Ovo je pes isto. Ovo je pes čisti. Da, ovo je ubojica sigurno. Znači... Da, on je neki, vidio sam ga na TikToku da je neki... Jede ljude 100%. Neki kult je imao nešto tako. Jedu ljude. To... Najveći pes do sada. Da, izgleda malo bolesno. Da, pes, da. Ono, izgleda toliko neuredno. Prečudan izgleda. Izgleda ko da mu kosa smrdi. Izgleda ko da smišlja nešto. Da. I u pogledu vidiš da čovjek loš. Lijevo isto smeš, neka aktivistica. To je aktivistica, ali najveći pes ikad. Izgleda kao vještica. Ma nije, žena je baš lipa šta. Ma ću reći pes, baca mi malo na nekog zombija više. Da, babarugu. Ma Isuse Bože, ovo je pes. A možda je ove šminke kod očiju ili nešto, ne znam. A ovo je najveći smeš ikad, znam da je zatvorenik i da je on ubio ljude, ali... Ne, nije ubio, on je neki mali kriminal napravio i onda su ga slikali za mugshot koji je ošao viral na internetu. I nakon toga kad se vratio iz zatvora, što je bio kratko, su ga zvale sve agencije za modeling i... Ali znaš što ima suzu po kraju kao? Pa, ubio je nekoga. Pa ubija je nekoga. Nije, brate. To je lijepo mu izgledalo. Ajde, ja kažem smeš. A ja kažem isto smeš. A ono, smeš. Svarno jako zgodan. S razlogom je ošao malo. Ajde, možeš sam. Izgleda kao moći svijetlo u mraku. Ali ovo je ružna slika njega. Ima one lične. Nije, nemaš ružnu sliku njega. Doslovno, pravi nema ružnu sliku. Pravi nema ružnu sliku. Kao, je li to ona što je prva preletila avionom ženska? Ja mislim da. Mislim da je to ona. Dobro, smeš jer aktivistica. Pes. Ja ću reći pes. Izgleda osoba koja bi htio smiješati jednostavno. Da. Ja dajem ljudima smiješove koje bi podržalo. Pa to nije poanta. Pa znam. Izgleda mi dosta onak... Dosadno. Ne znam, da, dosadnjikavo malo. Mislim, siguran sam da nije, ali... Ko da čita knjigu Slobodno vrijeme. Ova to desna, ovo neka kemčarka, biologija neka šta ima 100%. Ovo mi daje vibe. Jeste gledali Manifest? Znam da kaj, misliš meni bacao na Helenu iz naše mala klinika. Ovo je neka doktor nešto, ne znam. Helgu. Ja ću reći pes. Ovo je doslovno najtipičnija ženska na cijelom svijetu. Kad bi opisivala plavuša, ovako bi izgledala. Joj, on je isto neki zgodan zatvorenik. Joj, bojim se reći. Šta je? I čak malo liči na onog prije. Da. Ja neću ništa reći na ovom. Ja ću reći smeš, ja pričam isključivo izgledom. Dobro onda smeš. Pes. Nije moj čir. Reći ću pes, ne znam, ne paše mu ova frizorica. Ne mogu vrlo da nisi stavila Jeffrey Dahmera. A to je malo, da još neke. Ne, dosta vas je. To bi bilo to od ovog videa, ako vam se svidio i želite part 2, slobodno komentirajte, mi se vidimo u nekom novom videu, da tad nam budite dobri i vidimo se u nastavku. Bye! Ćao!